Dragi kolege, dragi gledaoci, i danas se nalazimo na 65. sajmu knjiga. Ovde smo sada na štandu službenog glasnika sa izvršnim direktorom, gospodinom Petrom Arbutinom. Dobar dan, hvala što govorite za alumni Filološkog fakulteta. Dobar dan, hvala i vama. Htela sam pre svega da vas pitam kako ste zadovoljni ovogodišnjom produkcijom koju ovde prezentujete na sajmu i koje biste eto, naslove izdvojili kao najznačajnije, najzanimljivije ove godine? Pa, znate kako, morate da imate u vidu da dve godine je bilo sajma i da je ovogodišnja produkcija u stvari produkcija od faktički tri godine, jel, skoro. Kada ste veliki izdavač, a službeni glasnik, to svakako jeste. Onda ste zadovoljni pre svega totalitetom, znači onim što predstavlja tu kuću i što tu kuću afirmiše unutar ili u skladu sa svim edicijama koje izdaje. Ono što je dobro i čime smo mi zadovoljni jeste da smo u svim edicijama koje imamo, imamo nova izdanja. Šta bi izdvojio kao važno? Pa recimo prvo kolo sabranih dela Franca Kafke. Onda recimo novu knjigu u našoj čuvenoj ediciji Boja, to je knjiga Mišela Pastura Žuta, pa onda recimo knjiga Zahara Prilepina o Jesenjinu, pa onda recimo knjiga novi roman Jovice Aćina Hodočašće u Sodomu i mnogo toga drugog što je zaista na neki način ovdašnjoj čitalačkoj publici novo, ali zaista morate da znate da je jako teško pobrojati, budući da mi godišnje izdajemo više od 130 ili 140 novih naslova i sad ako imate tu tri godine, onda znate da je to recimo neki 300 i nešto naslova i da je to za, i vrlo je važno napomenuti da recimo korona nije zaustavila našu produkciju. Korona je zaustavila sajam, ali produkciju ne. Tako da mi faktički za ove tri godine imamo preko 300 naslova koje nadam se da će ih publika prepoznati na ovom sajmu knjiga. Da, a 2018. godine službeni glasnik je dobio nagradu za najboljeg izdavača ovde na sajmu, pa htela bih, razumijem da je nezahvalno govoriti ispred izdavačke kuće koju predstavljate, ali šta biste izdvojili kao najvažnije vrednosti i šta ono po čemu se službeni glasnik izdvaja i šta je to što ima originalno da ponudi kao izdavač? Mnogo toga, znate kako, onda mogu da napravim jednu kratku analizu koja bi istovremeno bila nekakav smisaoni ćorsokak da bi ja navodio svaki naslov po naosob. Ono što karakteriše službeni glasnik i što bi vama možda bilo važno i vašim gledalcima jeste da službeni glasnik jako vodi računa o totalitetu knjige i u to ulazi i tehnička priprema i jezičko-stilska oprema ili priprema knjiga i sve ono što knjigu čini knjigom. To su, kako bih rekao, razne faze i ne preterujem kada kažem, niti je to nekakav moj denucijanski stav kada kažem da to drugi izdavači možda, pre svega zbog nedostatka sredstava, volje ili nedostatka stručnih kadrova ne rade. Tako da, zaista, bez bilo kakvog preterivanja mogu da kažem da se u službenom glasniku prave onakve knjige kakve se više nigde ne prave. Ne mislim u to da je kontekst aktuelnosti naslova, ali mislim da je recimo kontekst kvaliteta procesa izrade knjige. To je jako važno. To morate da imate na umu, jer ono što je najbitnije ukoliko se bavite ovim poslom, to je da recimo ne smete da podcenjujete čitaoca. Ne smete da snižavate standarde da bi neko to možda pročitao onako kako je njemu konfornije. Jezik, tema, pisac, sve ono što čini knjigu knjigom vas obavezuje i tu ne smete da snižavate kriterijume. Taman recimo ne bili izdavač godine, taman recimo loše prošli na sajmu u smislu prodaje, ne smete da idete na taj najbanalniji način u susret čitaocu. Suština je da recimo knjiga mora da bude jedna vrsta standarda koji ne sme da se da ima nikakve kompromise. Sa tim u vezi htela bih da vas pitam da li smatrate da sajam knjiga, kao dugogodišnja manifestacija, sad u ovom trenutku na pravi način afirmiše književnost i afirmiše knjigu u onom pravom, tradicionalnom smislu reči. Ne, ovaj sajam afirmiše prodaju. Ali opet ja moram da vam kažem, kao čovjek koji je takođe knjigoljubac i koji kupuje knjige na sajmu,
da ja takođe učestvujem u tom snižavanju kriterijuma sajma. Ja sam istini za volju mislio da nakon ovoga dvogodišnjeg iskustva i nakon nekakvih, kako bih rekao, tendencija i procesa koji su promenili formate sajmova u svetu, da će i ovaj sajam na neki način da, pa bar malo, promeni format u smislu da će knjige biti vidljivije, da će jedna, kako bih rekao, komercijalni aspekt sajma da bude potisnut u smislu ili u korist pre svega dobrih knjiga i vidljivosti knjiga i pisaca. Međutim, imam utisak na osnovu ovoga dvodnevnog iskustva da se to nije desilo. Mislim, ne smatram da je to nekakav promašaj ili da smo mi time izneverili sajam kao takav. Sajam je mesto gde se susreću ljudi, knjige, pisci. Ostalo je tako. Istini za volju, mislio sam da će i pisci i knjige biti vidljiviji na jedan malo bolji i uzvišeniji način, ali do toga nije došlo, verovatno nekim budućim sajmovima. Kada budemo završili sa ovom tezgom i sa outletom, onda ćemo dobiti jedan možda sajam koji će u svakoj meri parirati Frankfurtskom sajmu. Jer činjenica je da je Beogradski sajam možda nakon Frankfurtskog sajma najveći sajam u ovom delu Evropi ili uopšte u Evropi. Znate, u okruženju i svuda drugde sajmovi su dosta skromni. Znači, Beogradski sajam, u stvari ta publika, bez obzira koliko ona bila okrenuta ka kupovini knjige, čini nekako uzvišenim i važnim i posećenim. Tako da možda treba naći nekakvu srednju varijantu, pa jednostavno polako menjati format ovoga sajma. Sad, vidim dosta kolega i videla sam ovih dana koji dolaze upravo ovde za tu neku stručniju, ozbiljniju literaturu. Šta biste vi izdvojili kao je to možda neke korisne knjige za studente književnosti, pošto nas oni gledaju i slušaju, šta biste eto studentu književnosti ovde rekli da bi mu bilo korisno i da možda mu bude interesantno? Sa kog smera književnosti? A evo, moje konkretno srpska književnost sa južnoslovenske književnosti. Ja bih preporučio studentima književnosti da čitaju knjige. Ako studenti književnosti dolaze na sajam da nađu knjige koje im trebaju za ispit, onda nešto nije u redu ili sa studentima ili sa ispitom. Vrlo je bitno da studenti čitaju i da sve ono što dođe pod ruku čitaju. A sve drugo što pripada nekakvoj stručnoj ili naučnoj knjizi, nešto što njima njihovi profesori nude kao obaveznu literaturu, nešto što oni moraju da urade da bi dobili nekakve neophodne bodove putem monografskih publikacija, to je važno, korisno, bitno je da pročitaju, ali nek čitaju malo ove druge knjige koje nisu za fakultet. Neće to da šteti studentima književnosti, verujte mi na reč. Jeste, evo sad sam shvatila koliko sam ja opterećena, tako da eto, podstaknut ovim razgovorom, da, kupit ću nešto što mi nije u programu. Hvala vam, gospodine Arbutina. Čitajte nešto što je uzaludno, to je suština čitanja. Eto, hvala vam na razgovor. Hvala i vama.